samo to dvoje ima u mene, milion. Drva i trup. Nermine, imaš ti? Samo sekund, da vidim. To ti je negdje predzadnji tamo stranica. Jer je kratka tura od 200 km. Imam Lyon Trupce. Uzimajte Lyon. Uzimajte Lyon, može. Može, Trupce. Uzao. Ja. A to je meni nešto malo zakoč, ne znam zbog čega. Ne znam ni kako vodi, ovo pa je dobro. A ovaj prođe kroz crveno, idiot još svira, on se ljuti, ja. Pazi, Juri. Server 2, šta očekio. Ćao se, reci mi Trackbook, jel imaš? Da ja. Trackbook. Ne. Nemaš. Da desim kilometara da ima da si ko.
strane, idealno. Idemo, idemo. Vam lagu je? Ne. Ne. Meni malo. Mislim, ja ne mogu da vidim da meni lagu je. To možeš ti da vidiš da li ti sjeckam ili skanuće. Znaš kako ćeš me nešto malo lagu kukuvaš i ovaj. Probaš smanjit rezoluciju grafike, možeš i pa stiži da vidi se ba, pa tako. E pa da, pa da. O, kad voziš ovo ne smiješ ništa drugo da radi. Ne boj se, ja kad vozim ovo nazad, slabo koga udari. Pa, idemo pravo. Možda nekad umrem od straha koliko stisnem tastaturu da zakočim, ali... Ali staneš. Ali prikočim. Ili izbjegnem. Vidjeli ovaj požar u Francuskoj? Šta? Francuskoj, rekao što se desio požar. Nisam, šta je bilo? Ma, zapalila se zgrada 27 spratova, izgorelo 100 njih nestalo, vjerojatno su bili u tom požaru. Ili je strašno. Najgora moguća smrt, ja mislim. Ne daj Bože, niko. Aj kad se ugušiš u dimu i onaj, dok spavaš i to, možda i ne ostaš, ali vrati kad goriš, jo, mogu zamisliti koje stomuke. Ne daj Bože, brate, niko. Kreneš mirisat na pečenog pila. U mene rođak imao isto neku nezgodu u ovom Sloveniji. Podirao neki taj koks plin prav šta je spržilo na cijelu. Moj tata isto u firmi vamo kad je radio isto si bio zapalio, a on imao one gumene čizme. Au. Oni to kad se njemu skinulo, njemu je sve bukvalno koža komplet se skinulo sa... I zamisli koliko se odradilo operacija, se to uopšte ne primeti, ožiljak, ništa. Pogotovo naši doktori su dobri stručnjaci, jer da rade za male pare. A kad su živjeli u Sloveniji, dobio on karbita.
Znaš, neka bi što pucao onako. Da. I to je baš dobio dosta. I sad si ti on, a oni bili tamo na brdu živeli. Sad će on bure i da puca s karbitom. I on nije znao, on ostavio karbit onaj. Prosušio se vamo tamo i on stavio bure i on vum ono plamen. Iz bure te ju po faci. Skroz faca sprži, a bure što najcrnje krene se kotrljan iz šumu. A on sve suvo braži. Zapali i šumu i... A dobro on tada prošao. Niti je bio kažnjen ni ništa. Sreća u nesreći. Ja ne znam da li ima nešto gore nego opekotina, ali... Ali volim ako kad se lijepo voze, nije ima neki budala namjerno se zalete u tome. To mi je nešto najgore. Ma ima svakak. Znači ovako vozi 90%. Ko vozi drugčije bude brzo izlačen. Zato smo i ograničili ulaz u firmu 17+, pošto nekako smatramo da od tih godina ljudi su malo ozbiljni. Mada nije to 100%, ali... Imamo ono pravilo, bolje da nas je manje, a da smo bolji nego da nas je više i budale sve. User in your channel timed out. Pa bi? Milovar, jesu ti ovo? Jesu. Možda mu je pukla igra. Pa nema ga za nas, on je sve. Možda mu još taj internet prave, on je dobio novi internet, nije još podošao. No, ja sam mislio da je ovo Eurocargo, ona, ide na njih. Ne, ne. Eurocargo. User entered your channel. Šta bi Milovanče? A internet? Još pravi, a? Aj, zlada. Sad će da bi smo te foto. Neće, e, mali, nemoš ti to brzo.
broj. Da se ne počne lagati, da vidi koji. Eto, ja sam završio. Završao, stiži da mi ja. Možeš odprgati kamion i staviti. Gore na admisi Jugo Trans. To možda je dječko ovaj Milovan ne pogriješio, on je kaže mislio da je ovo Eurocargo. Možda on ima želju da ide u Eurocargo. Ma ne vidim mene na sredo, nego nisu da je Eurocargo firma. A ne, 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 ne. Uglavnom Milovan te vratio iz pozadine i vidio je kako voziš to. Dobro, ovo je bila jedna kraća tura, naš standard je negdje 2000-2500 na testu, pošto tu ljudi gube koncentraciju i ne mogu izmoći tu kilometražu, pa zato. Ali generalno, ako želiš, dobro došao, ako želiš. Pa želim, pa ne. Ode, ako ti slovo. Uglavnom ovaj... Ajmo F7, enter. A meni opet Intan puku, jaoj. Thank you.